Ljudi moji, znate i sami da u svakoj igrici postoje neka određena pravila ili bolje rečeno stvari koje ne biste trebali da radite. E pa tako i u Minecraftu, znači tako i u Minecraftu postoje neke stvari koje ne biste trebali da radite, međutim šta ću ja to danas da radim? Ja ću da radim sve protiv pravila. Znači sve stvari koje ne bi trebao da radim ja ću sad da uradim, buraz moj, ništa me nemoj pitat, znači ništa me nemoj pitat, nego lajkuj ovaj video, znači ti brate moj, lajkuj video, idemo na ovom klipu ljudi moji, 15.222 lajka, znam da mi to možemo, tako da lajkujte video, lupite subscribe ukoliko niste da postanete najjača bratina na Balkanu i upalite to zvonce. Logično, kako bi vam dolazilo obavještenje kad god izbacim neki novi video. Uglavnom ljudi moji, znači ovo ima da bude, znači prejaka epizoda, našao sam neku prebrutalnu mapu, ne znam da vam budem iskren kakva je mapa, ali bože moj, vidio sam po cijenama da je dobra. Znači, mapa se zove ni manje ni više prekrši pravila u Minecraftu. Tako da, eto, ja sam sad ušao u ovu mapu, znači ovo je taj neki prvi level i ja sad treba ovdje da skontam kako da ja prekršim neko pravilo. Mislim da je ovo veoma jednostavno, zašto to kažem? E pa zato što ispod mene se nalaze neke rude. E sad, ukoliko se u ovom čestu nalazi, znači, pikeks, buraz moj, to je to, pun pogodak. Znate i sami koje je to onda pravilo. Zna, halo, Rocky, aj piš dole u komentarima, ima 4 sekunde, 4, 3, 2, 1, buraz moj koji je napisao, znači da ne smijemo kopati ispod sebe, bravo, pogodio je, znači buraz moj, aj molim, tako je, pikeks, tu je tu, opala, jest, pikeks je tu, znači laganici, ovaj level je veoma jednostavan i gdje sad da počnem da kopam, znači okej, ajde da vidimo, idemo ovako, dobro, kopaj, šone, dobar Roki, dobar, znači sad bi trebala ovdje da bude lava, mislim ja bi trebao da upadnem u lavu i okej, dijamanti su tu i lava je tu, znači prešao sam ovaj level, idemo dalje, brate. Pa lagano, ali lagano, braćo moja, smo prešli prvi level, znači prekršio sam uspješno pravilo, razumiješ? Zna, čudno mi ovo zvuči kad izgovaram, ali bože moj, znači bože moj, evo nas u drugom levelu i kao što možemo da vidimo, u Netheru smo, okej, i tu je ovaj portal, vjerovatno, znači ako ja sad ovdje uđem, vraćam me u normalni svijet, ajde da vidimo, halo, Rocky! Aha, evo ga, nešto loaduje i bukvalno sam u Netheru. Šta je ovo, Rocky? Ba halo, ja iz Nethera ušu u Nether. Jel mene ko buras prda, ba o čem se ovdje radi? Ja ništa ne kontam. Znači, ajde vidimo ovamo kako bi ja mogu da umrim, razumiješ, tačnije, možda i ne umrim, možda samo da prekršim to pravilo. Šta, ukoliko znate sam da ne smijemo skočiti u lavu, jel tako? Pa tako je, uvijek je bilo da ne smijemo skočiti u lavu, mislim, smiješ ti, ali ćeš umrijet. Ajde vidimo sad ovdje i izgleda da ne mogu. Izgleda da su ovdje nevidljivi neki blokovi. Dobro, buraz moj, ajmo ovamo, znači da vidimo, ne može ni tu. Okej, pa šta sad trebao da uradim? Znači, čekaj, evo neki chest. Ovdje pa ništa posebno. Znači, dobili smo ovo, razumiješ, ovaj kao armor za konja impeta. Dobili smo ovdje goldove i ništa posebno. Okej, da možda ne moram da... Čekaj, ovaj chest... Vidi, krevet, buraz moj, halo, pa ovo je lagano, znači ovo je lagano u Shonetovom stilu kako to i treba da bude, buraz moj, znači pazi ovo, Rocky, pazi ovo sad, šta ja treba da uradim, mislim, šta ne smijemo nikako da uradimo u Minecraftu, znači ono, razumiješ, kad normalno preživljajemo, ne smijemo logično da prespavamo u Netheru, jel tako, tako je, uvijek je tako bilo, međutim, ukoliko ja sad prespavam u Netheru, šta će se desiti, pa ja ću da umrim, znači ima da poginem sad pa sad. I mislim da sam skonto da ovo nije pravi Nether iz razloga tog što je ovdje ovaj kao portal, vjerovatno je ovo, znaš, eto ono malo uređeno, ovo ono, svaka čast onom koji je pravio ovu mapu, ajde vidimo ovamo, znači vraćamo sad u onaj stari, mislim onaj drugi Nether, razumiješ, nekako mi je baš čudno ovaj, okej, tu smo, da vidimo sad, znači ukoliko ja postavim ovaj krevet i legnim da spavam, trebao bi da umrim. Joj, braćo moje, ja sam sve mogu očekivati, ali da ću pokušavati da umrem u Minecraftu i da prekršim pravila u Minecraftu, ne bi, pa halo, da sam, ma koje druže, da sam mogao vidjeti u budućnosti, ja bi rekao, ma nije to, to je laž, razumiješ, ne veze, idemo desni klik,
Liježemo da spavamo i poginuli smo, tu i tu Rocky, znači laganice, prelazimo i ovaj drugi level, ovaj, baš mi se ovo sviđa, ne znam za vas, znači pišite dole u komentarima da li vam se ovako nešto sviđa. Evo nas sad i u trećem levelu, znači idemo i ovaj level da pokidamo, idemo i u ovom levelu da prekršimo neko pravilo, znači porazno, gdje se ja to trenutno nalazim, pa nalazim se u nekoj kući, okej, idemo napolje da vidimo, znači, oho, vidi ovog, halo buraz, vidi Irona. Ma, Jessica, ma vidi brata, gledaj brata, jest ružan, zna, ma nema šta. Dobro, znači ovo je ko neko minijaturno selince, ovdje su villageri, halo Jesse Rocky, vidi burazera, znači šta ima, evo još i ovog drugog tu, znači dobro. E, šta bi ja ovdje trebao da uradim, možda da se ja jednostavno samo ugušim, znači znate i sami da ne smijemo biti ispod vode dugo u Minecraftu, zato što izgubimo vazduh i umrijemo, međutim ja ovdje očigledno ne mogu da umrem, buraz, znači ne mogu da umrem, dobro, nikom ništa, znači ne mogu se ugušt, ajmo dalje, šta bi sad morao da uradim, pa možda ovdje da se ugušim, da nema kakav čest tu negdje sakriven nešto, da se možda ne moram zapaliti ili tako nešto, ljudi moji, pa pomažte mi, braćo moja, pa to je to, hvala vam, znači Šone, ma ja sam majmun bolan, pa kako odmah nisam ovo mogu da zaključim, ukoliko udarim ovog seljaka, ovaj neće brat ništa. Šta je ovo? Pa ti trebao za njih da braniš majmune ona jedan. Čuješ ti me, međede? Vi budali. Ljudi, ovaj za trokiru. A ljudi moji, pa jel moguće ovo? Mora postojat neka caka po razeru moj. Znači, mora postojat neka caka. Čekaj, možda da sad pokušam da prespavam, da vidimo šta će da se desi. Ne puca ništa, znači nismo u nederu. Mislio sam, rekao da nije ovo možda lažni svijet, da nije neder. Međutim, nije. Čekaj, ova seljak, šta ovdje radi? Okej. Okay. Okej, ovdje je nešto, vidi ovdje blok zemlje je ostao, dobro. A, pa to je to, Rocky, pa to je to, bolan. Pa šta je ovo, burazeru mojba, pa ja moram tražiti stvar, znači ja sad faktički moram da se ubijem. Međutim, da li moram nekako, da, ajde uđemo u kuću. Okej, laganice, postavio sam ovo, samo se nadam, ljudi, da ću sad da poginem. Znači, valjda će me ovo ubiti čudo. Ako me ne ubije, znači to je to. Ej, halo, ovo nikad nemojte raditi u Minecraftu, ovo ja radim, eto, čisto reda, radi na vlastitu odgovornost. I umro sam, to, idemo dalje. Da vam budem iskren, braćo moja, ovaj prethodni level mi nije baš bio toliko lagan. Mislio sam da trebam da udarim onog golema, razumiješ, ali međutim nije bilo to, vidjeli ste, morao sam da pronađem onaj čest sakriveni. Znači, alo Rocky, ne sviđam se ovaj prošli level. Znači, stvarno mi se ne sviđa prošli level, a evo nas u četvrtom levelu. Znači, buraz moj, šta ja treba ovdje da uradim kako bi prekršio neko pravilo? Možda da skočim, ne mogu. Znači, mislio sam opet da skočim u lavu, ovaj, mislim, opet, razumiješ, da pokušam da skočim u lavu, međutim ne mogu, ali lagano je, zašto? E pa zato što smo opet u nederu i vidimo ovdje dosta pigmina, razumiješ, stvar koju ne smijemo da radimo kada smo u nederu jeste da, na primjer, udarimo ovog pigmena. Okej, vidite, bukvalno, znači, on je mene, brat, ubio. Al bože moj, šta da se radi, vrijeme je odmah za novi level, znači, odmah za novi level i ovo je level 5, znači što je ovo ovoliko visoko, šta trebam skočiti samo i ubit se možda, okej, nije. Kako bolan Rocky nije, kako nije, gdje da vidimo šta ima u čestu, dobro, vidimo tu dosta vode, znači okej, ovo ćemo da uzmemo kod sebe i stan sad. Kako bi ja ovdje mogao da prekršim pravilo, ne razumijem. Pa čekaj buraz moj, pa stani, pa po logici, znači ja kada skočim ovako bez ičega umrim, međutim ja bi sad trebao da prekršim pravilo i da pokušam možda da preživim, da nije to caka, ajmo, op, to je to, dočekuo sam se. Laganici i šta sad, gledaj sad kad me ovo ubije kad pricnim, hopala. Dobro, za divno čudo nisam umro, znači stvarno nisam ovo ni očekivao, buraz moj, ajde da vidimo gdje smo mi to trenutno, šta je ovo Rocky, šta je ovo, vidi kripera ovdje, halo burazeri, šta to radite ljudi moji, ja mislim da oni mene čekaju, znači pazi ovo, po pravilima kad vidiš kripera bježiš od njeg što dalje, a ja ću gledati mora da idem ovamo, znači morat ću, ajde, op, ubit će me.
Pa ubit će me, otkud, vidiš šta ih je. A ljudi moji, ovog 6. levela kakav je bio, bože ti pomozi. Znači, bože ti pomozi, uglavnom prešao sam ga. Da vidimo kakav je ovo level, šta je ovo, buraz moj. Šta je ovo, endermeni, znači, pogledajte vi šta je samo endermena ovde. Au, braćo, au, ajde vidimo šta imamo u čestu. Imamo ovaj pumpkin, dobro. Znači, šta ja sad njeg trebam popravu staviti na glavu i izaću ovde. Halo, halo, šta je bilo, ba ribe, a, šta je bilo, smijete li mi šta? Evo i facecam se ugasi, braćo moja, ali ne, vezi, ne ljudite se, vi lajkujte ovaj video. Znači, šta je reć, odivamo, stani, možda da je ovo srušim i da, tačnije, da skinim s glavi i da gledam njih u oči. Okej, evo ga, pa napadaju me već uveliko i ubili su me, da li sam ja sad ovo prešao, samo da mi je to znat. Pa kako nisam prešao, pa kako nisam vidio ovo, ljudi moji, pa ljudi moji, kako sam se ovdje stvorio, meni to nije jasno opet. Pa znači, halo, jeste me ubili, šta hoće ova igrica od mene? Čekaj, pa možda je ovo kraj mape, stan. Ne znam, ljudi moji, šta da radim, znači ne znam, eto, gledao sam ih u oči, prekršio sam pravilo, znači halo, evo opet ću ih gledat u oči, halo, šta je, mrš majmune, marš, stani, a možda ovo da uzmem da se vratim unutra, čekaj, ne mogu se vratit. A ljudi moji, pa ja stvarno ne znam više šta da radim ovdje, znači umruo sam koliko hoćeš puta, pa prekršio sam pravilo, igrico, pa nemoj me zezat, znači igrica me zeza, ništa ljudi moji, ja ću ovako da odjavim ovaj video, znači ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste ostavite like, ostavite subscribe i pišite mi dolu u komentarima šta mislite da sam ovdje trebao da uradim, ništa, još jednom to je to i veliki pozdrav šanta, vidimo se i čujemo uskoro, boj! O, kako ovo ne mogu prije, vid majke, halo, ubijaj me majmune jedan, pa vidi, pa to je to onda.